Jeste li spremni danas da nekim ljudima koji su vas možda razočarali kao prijatelji oprostite? Jesam. Jesam i mislim da to čovjek treba i da nauči i da sebe tera na taj oprost. Bez obzira koliko u trenutku ja znam da kad je neko povređen, onda ja znam i da se iznerviram i znam onako u mislima da budem surov prema nekom. Međutim, nakon nekog određenog vremena, to onda čoveku postane jedno veliko opterećenje. Tako da mislim da je oprost jedna obavezna stavka za svakog oficira, jer to je i jedan, mislim, dokaz i čin razumevanja života, kompletnog života i čovečanstva i na kraju krajeva i od Gospoda Boga je nama rečeno da je oprost jedna svetla stvar u životu.